Moi, je mangerai à sauce tarte au rêve. Je mange à sauce tarte au rêve. Hein. You arrive at your team of fortress. Side subscribe se. Čuješ? Amen. Ja sam sad. Pa me subscribeš. Stavio sam live i sad kad se subaš trebao bi da mi izađe. Šta radiš? Prijavi. Ne, ti znaš da ti to nije na slušalicama. Duše ne. Ti znaš da ti to nije na slušalicama. Šta? To ti nije na slušalicama. Si fuga. Ima, kako će ti izađe? Treba izađe kao Pikachu, mazi obraz i... Mazi obraz! Mazi... Ajde, čekam samo da... Da se subeskrajbaš. Šta koća laksaja? Da, da. Ja ću napisati nešto u ovom chatu. Ratatata. Kuća laksaja. A ovako, čekaj. L-A-X-A-J-A. Laksaja. Laksaja? Da, tako. Laks, L-A-X-A-Y. Alo! Evo našem laksaja. E, sad treba bi da mi vidiš stream i subscribe se. Tako tog drugog. Da vidimo da izađe Pikachu. A koja će onda super. Če ni naše, zašto? Sa sobom. A? Dobro, mora se sačekam ovo. Stanoviću. Kaži, kaži. A kako se čuo na YouTube-a? Šta? Ne, ništa. Kažem,